Neko je izračunao. Od kovida je od početka vašeg mandata umrlo osam puta više ljudi nego što je izginulo u Mojkovačkoj bici. Ravno osam puta više. I situacija postaje sve gora. Sada se primičemo broju žrtvava opsade skadra. Ova izgibija se mora zaustaviti. Prvi korak je vaša ostavka i ostavka svih onih koji su pokazali da ne mogu i ne umiju da se nose sa ovom COVID krizom.